A kao što ste mogli da vidite, potpuno drugačiji koncept i za publiku i za nas glumce. Vjerujem da ovo nije nešto što imamo često priliku kao ni mi glumci da igramo, ni publika da gleda, tako da je novo bilo obostrano novo iskustvo. Jako je bilo izazovno, evo sad kad se utisci konačno sližu, mada tek će da se slegnu, zaista mislim da su ljudi ispratili priču koja jeste jako kompleksna i mi smo se bojali toga da li će biti svima jasno, da li će uspjeti u toj brzini da se sve isprati, ali na kraju vidimo da stvarno da se sve isprati i da prosto ispričana je ta priča o dva principa, o principu prakse i teorije, da li možeš čistih ruku vladati ili prosto cilj nekad opravdava sredstvo i moraš da uprljaš ruke. Opet, moja uloga Jessica kao neko ko je emocionalni centar komada, koja postavlja pitanja koja drugi likovi ne postavljaju i prosto svodi sve na jednostavne stvari, na ljudske stvari. Tako da nije bilo lako uplesti sve te linije u jednu priču, ali evo ja sam jako zadovoljna i jedva čekam sad i narednih večeri da vidim reakcije publike, a večera sa ovom prvom premijernom publikom stvarno samo najdivniji utisci.